Ne? Pa ima, mogu, da. Odakle voda? Ne, ne mora ti bude čista, da završi će ti se sad i od ovoga se urckati. Uzmem, zavežem red, onda natapiram posudu, onda... Šta to plako? Kako sam sama šišala, tako mi ideja je rastakla se. I ovaj, posle sam sjebala s tom glavom. Ja to ovdje tražim, recimo su ulje za trepavice i za kosu. Da, pokazala sam... Gelom, da. One iz raščišćavanja. A ne, to nije to. Ja sam trebala neko pivo ubrniti. Pa... To je ja sam da govorim. Ja, gdje ga ga? Šta? Sjeniš li? Ha? Sjeniš li? Ne.